Ovako, obrenovački osnovci i srednjoškolci provode zimski raspust u hali sportova Sportsko-kulturnog centra Obrenovac. Zahvaljujući Sekretarijatu za sport i omladinu grada Beograda, svakodnevno se bave sportom. Dečaci podeljeni u nekoliko grupa uglavnom igraju fudbal i košarku. Nikola Popadić, Nikola Orlić i Nikola Živanić ne samo da imaju isto ime, već su i veliki zaljubljenici igre ispod obruča. Dođemo ovde sa društvom, igramo basket, šalimo se i treniramo da bi poboljšali tehniku i način igre. Volim da igram košarku i sad kad je hladno ne možemo malo da izlazimo na terene i to, pa ovo je jako dobro, onako solucija za to. I tako, evo imamo se dosta, igramo basket svaki dan, bukvalno osim vikendom kad nema. I tako. Da li je ovo pravi način da provedete raspust? Jeste dobar način, pogotovo da se pripremamo za drugi deo sezone i generalno da se družimo, tako da dobro je ovdje. Svi smo ovdje, dođemo, igramo po 2-3 sata i tako, dobro je. Da li se vi košarkaši nekad oprobate i na fudbalu? Da, da, s decom ovdje, mislim, moram to malo, tako da dobro i tu igrati malo fudbal i tako, probati se u svemu. Možda ponekad igramo fudbal, onako iz zezanja, zato što volimo, ali retko baš. Košarka je broj 1. Koliko ovdje drugara dolazi svakog dana? Pa što više, svakog dana nas je sve više i više. Uglavnom, a i sada su neki na zimovanju i na odmoru, tako da i nema baš svi koji su planirali da dolaze, ali dobro. I devojčice vole košarku. To nam je potvrdila Dunja Cvejanović. Ovdje smo svaki dan od 9 do 3, provodimo vreme na raspustu dok još možemo. Inače, svi treniramo košarku u košarkaškom klubu ABA, Barić. Lepo je zaista, dobar basket se igra i sve odlično. Despot Zlatkov i Uroš Dabović ne propuštaju termine u hali sportova. Zatekli smo ih na fudbalskom terenu. Svaki dan sam u hali, naravno subotom i nedeljom nisam, zato što tad ne radi, ali ovako svaki dan družimo se, ponesemo, igramo i basket i fudbal, sve. Napolju je hladno, pa koristite ovo? Pa naravno, zato što čak i besplatno, igramo se, družimo i to je to. A baš mi je zabavno, svaki dan dolaziš s drugarima i možemo da igramo razne sportove, pa nam je baš zabavno. Vi uglavnom fudbal, tako? Pa da. Malo igramo i košarku i tako. Je li ima puno drugara ovdje iz tvoje škole, pa, kluba? Okupimo se mi pa dođemo nas desetak da igramo fudbal ili košarku. Zimski kamp koji Sportsko-kulturni centar Obrenovac realizuje zajedno sa Sekretarijatom za sport i omladinu završava se 20. januara. Dečaci i devojčice do tada svakog dana od 9 do 17 časova mogu da se bave fudbalom, košarkom, odbojkom, ali i da igraju stoni tenis.